imaš ti tri voje djekoj na ovoj igrici, uglavnom danas nam je zadatak da uništimo sve spajdere iz naše kuće, ali uglavnom prije nego što krenemo, imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad, 3, 2, 1, 0. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i nekom od vas, ma šta nekom, svima ću ostaviti srce na komentaru. Možda me čudnije čujete malo zvanje u sobi zato što sam se premijestio u drugu sobu, uglavnom duga priča. Ako želite neki room tour, napišite to dolje u komentaru, možda bude. Find more equipment, moramo naći neke stvari, ali čujete ove pauke? Pauci se nešto čuju. Čekaj, dobro, da nađemo, možda ima u ovim mladićama, ne znam. A u, evo džubre. Bam, ti miša, ti ješ meni, to ubi ga. Smećar, evo tebe isto. Koliko ih ima? Šta ću sa time? Ma razvalit ću cijelu kuću. Au, vidi ga, vidi ga, džubre, jedno, evo, mrš džubre, šta ćeš ti me, vidi i drugi, pa koliko ih je, what the fuck. Da vidimo šta je ovaj fotoaparat, dobar je, vidi ga, sličan mom, šalim se, moj je bolje, ja mrš, ti ne valjaš. Au, nečija slika, au, evo spajdera. Ti miša, mrš džubre, jedno, vidite da ih ima. Dobro, ovdje ih nema, ovo je neki, šta je ovo neki, veš, ma to meni ne treba. Dobro je. Dobre, dobre, neko drvo. Ovo mi se drvo sviđa, ali nema veze, neki ide u prozor. Vidi pjesić mali. A nećemo tebe, tebi ćemo staviti tu. Dobre, dobar si. Šta ćemo sa time? Evo tebi kroz prozor. Vi nisam razbio prozor. Au, šta je ovo? Neka maketa nečega. Čekaj, možda ih mogu naći. Gdje ih ima, gdje ih ima? Okej. Dobro. Mogu otvoriti ova vrata, evo, ova vrata će nam se otvoriti. Ma tače cvijeće, ma razvali cijelu kuću. Nije pukao prozor još, ma evo na. Mo ček, ma, mrš. Da vidimo. Okej, okay. Šta ima ovdje? Alo, pauci svi, znači vajte se van. Kofera, vidi što je ljep, čeće, možda ima neke pare, ček. Nema ništa, dobre. Vidi neka grafička, find the batteries. A, znači moramo pronaći nekakve equipmente. Jesu možda i za po... Ne nalazi se džubre. Ovaj tele... Hou, nisam htio televizor potrgat. Aaaa! Joo, ubit će me, ubit će me. Ne, gazarica će me ubit za ovo što sam napravio. Možda ima nešto unutra. Ne otvore. Mišaj, ti sakrivaš unutra. Vidi kako, što je... To oni... To nam treba. Znači, moramo još naći. A, ovo su shelter frame. Znači, moramo naći neke stvari. A, ja nisam ništa našao za sada. Mogu ovo izvati. Evo ga, našli smo jednu stvar. Pa smo našli pauka. Čekaj. Au, koliki je ovaj? Vidi ga, vidi ga, vidi ga. Au, koliko ga treba? Dođi vamo smrad jedan, nešto ti meni trčat. Doj, ne, ne, ne. Kako je mogao provat samo ispod? Vid, vrata me zaglavila. Ma mrš. Dođi vamo. Gdje se se sakrio, džubre jedno. Ovo je exit, ovo je za prolazak. Dobro. A dje? Vidi ga, vidi ga, vidi ga. Aaaaaj, ti ćeš meni tu po kući. Jao, kako ima ružan zvuk neki. Ovo nam ne treba isto. Možda ima nešto unutra. Dobro, možda ovdje ima, nema ništa. Opa, slučajno, nisam htio. Dobre. Ovo ćemo, ovo ćemo otvoriti. A i ovo cvijeće isto tu smeta. Šta stoji ovdje? I ovo je radijator. Koga je sam stavio ovdje? Au, dobre. Je, ima nešto, nema ništa. Da ima ovdje neka pasta. To nam ne treba, da vidimo u ormarima ovima. Au, evo sprej. Čujete ga. Ja sam njega čuo. Džubre jedno. Da se sad, vidi ga. A, ja sam teb naš. Vidi, au, koliko je. Au, ne mene. Bliga, koliko. Koliko može živit? Smrad jedan. Zašto umri? Ma umri, umri, umri. A dobro, umre. Dobro je, kaci, smiri se. Šta je ovo? Aj, nije ništa tu. Ni ovo nam ne treba. U, što sam lijep. Ja ima šta ovdje? Nema ništa, ne mogu ni ući tu. A šta ću? Dobro, ima, nema i dobro. Ova vaza, e tu naš koliko ćemo staviti. Au, već se šolje, ima nešto. Nema ništa, dobro je. A čekaj, gdje su te stvari koje mi moramo pronaći? Ja bi trebao nešto otključat. Čekaj. A ja znam šta ću napraviti. Ja zapalit sad ovo. Ja zapalit ovo malo.
Pa ja, ja zapalit ovo. Ha! Sad ćete gorit ceo paklu! Vidi! Juhuuuj! Gdje ste međud jedni? Čekaj, šta je ovo? Ovo, otvorit ćemo i ta vrata. Ha! A nisam džaba došao ovdje. Čekaj, i ovo, ovo je exit. U, oni su negdje ovdje. U, ovdje, evo ga! Evo ga, evo ga! Ne, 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 šta sam stisnuo? Nightstand, okej. Okej, ovo je zapalilo se. U, vidi ga! E, sad ćete shurikenom gađat, sad ću vidi. Ma kak te nisam, vidi ga. Ma ne, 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 ne! Ma kako ne mogu pogodit džubre? Vidi ga, vidi ga, ne! Vidi ga, zapalio se, ha! Gori u paklu! Ma, hoćeš izgorit? Ma kako ne mogu pogodit? E, izgori je frajer. Ti ćeš meni po mojoj kući da tu... Mislim, nije moja, realno, nije moja kuća, ali... Pa iznajmio sam ju, moja je. Dobre, ali će me gazdarica ubit. Vidi, e, to nam treba. Kako ne možemo to uzeti? Dobro, viš ti koloni su, šta će nam to? Da vidim šta je ovo. Nema ništa ovdje. Dobro, nema ih, dobro. Vraćaj ovo. E, ovdje. E, baterija, baterija, to nam treba za onaj satelit. Čekaj, ima tu šta? Ovo ima medjen! Vidi ga! A koliko su veliki samo! Sakriva se, sakriva se! Ne, ne, ne! Aj, umri, džubre. Ha! Tu se ja te pokazao. U, našli smo neki cheese puffs. A, šta će sad ti boh? A, hoće oni doći na to? Hoće oni doći na to? A ja se sakrit ovdje. Možda će doć. A, hoć doć, hoće koji doć. Haj, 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 malo, malo, malo sira, ajde. Malo sira. A neće niko. Haj ovo. Au, ubit će me gazdarica, dobro. A šta je ovo? De, malo zube da pr... Alo? Vidi ga došao na sir, frajer, ma. Ha! Jesi nasio govno! Znači, slušajte, znači ovako i mini. Dobro, čekaj, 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 šta je ovo? Dobro, ne znam smo... Identski mišar. Idemo to. To smo sve provjerili, nema ništa ovdje. Dobro, e, ima ovdje ladicu. Nije tablete neke, šta je ovo? Dobro, to nam ne treba. Kemijska, USB. Čekaj, čekaj, čekaj. Au. Čekaj, daj mi tu. Šta je USB, možda ima nešto gore na USB. Ma šta ja zatvara, vidi ovo. Ne, ništa. Ne, ništa. Dobre. Okej, dobro. Ništa, ovo ne valja. Kako ja njega čujem konstantno? Međed je jedan. Možda mogu otvoriti ova vrata. Da, pa sve smo odradili. Dobre šnitri moji, ali mi moramo naći nekakve equipmente, tek smo našli jednu. Ha, dobro, naćemo mi njega. Ovo je ovo baterija. Slušajte sad ovako. Sad ćemo mi, sad ćemo uzeti ovaj sir, stavit ćemo ga tu. Tu ćemo postaviti i kad oni izađu... E, zapalit ćemo ih, sad gledajte. Dobro. Au, gle koliki je, gle koliki je! Au, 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 aj dođi, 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 dođi ti. Sad ću vam zapalit. Ovo ste izgorit. Ha, vidi gore, hihihi! Što gore? Ha, izgorili. Vidi ga što gori. Au, vidi ovog. I ti isto izgori, izgorite. Hihihi, vidi ga što gori. Dobre, jedno, ti ćeš meni. Umrite, to. Gotovi ste, nemate šanse protiv KC-a. Ovdje ništa nema. Au, jebem ti miša. Gazdarica, ovo je bilo slučajno, ja, nisam htio, slučajno se desilo. Šta s ovim, ovo je zeleno. Dobro. Slučajno sam zapalio, nisam ja ovo htio. Au, zapalio sam ovo. Nisam to htio, majkem nisam. Čekaj, tu je kompjuter. Šta piše na kompjuteru? Neke rakete, neki fajlovi, susjeda ima neke fajlove, hej. Dobre. Možemo izitat, ne možemo, možda možemo ovdje. Evo možemo, tu smo došli. Ja budala isto zabrio. Ala, ala, čuo sam ga, čuo sam ga, čuo sam ga. Bjež od mene, bjež od mene. Aaaa, ne. Dobre.
Evo, evo, evo ga, evo ga. Govno jedno. Sad ćete ubit. Ti miša. Čubre jedno. E sad, možemo exit unlockat. Ali možemo, da. Možemo. Možemo pobjeć. U drugu sobu. Što je dobro. Ja se njih sve pobio. Mission complete, šniteri moji, najjači sam, nema jačeg od KC-a, realno, pa da. Trebamo nam 12 minuta da riješimo problem, ali nema veze. Ja se nadam da ste uživali ovom videu, nemojte zaboraviti zaštititi like, share i subscribe. Naravno, ako želite još ovog vid, pišite dolje u komentaru. Nemojte zaboraviti, nemojte ni zaboraviti, uglavnom, mi se vidimo u sljedećem, do tada, znate i sami. Veliki, veliki pozdrav.